Dobar dan i dobrodošli u Plodove televizije Valjevo Plus. U narodu postoji verovanje ako za bogojavljanje bude hladno, dakle, budu veliki minusi, bude snega, očekuje se da će biti rodna godina. Za bogojavljanje prošlog petka upravo nije bilo tako, bio je lep dan, toplo, temperatura u plusu, tako da se može, ako je verovati narodnim verovanjima, očekivati suša. Ali vidjet ćemo šta će nam doneti godina koja je ispred nas. Hoću samo na početku da svima koji slave Svetog Jovana čestitam slavu, danas je drugi dan slave, a ono o čemu ćemo pričati u Plodovima televizije Valjevo Plus jeste da smo već najavili da ćemo nekoliko emisija posvetiti upravo prilozima koje smo snimali tokom 2017. godine. Za danas smo odabrali pečenje rakije, dane lekovitog bilja, a pričat ćemo i o stočarskoj proizvodnji. Za veliki broj sela prava retkost, ali za golu glavu uobičajena je pojava da se mladi nakon završene škole odlučuju za život na selu. Pa još, ako je puna kuća naroda, onda tu napretka mora i da bude. Ivan Đuričić iz ovog sela ima 23 godine i krenuo je stopama svog oca Slobodana, koji je gotovo deceniju radio u Valjevu i pre 25 godina se vratio na rodno ognjište. Sada je ovo domaćinstvo Đuričića u Goloj glavi uzorno. Gaje krave od kojih dnevno predaju 100 litara mleka, svinje, šljivu. Ja sam nasledio roditelje, oni su počeli da se bave pre nekih 20 godina, ozbiljnije malo i završio sam školu, video da nema neke perspektive u gradu i onda rekao da ostanem ovde i tako smo počeli malo da se bavimo time ozbiljnije. Držimo tih krava, osam i junica, nešto. Vidim da su sve u tipu simentalca i pretpostavljam da se bavite proizvodnju mleka, odnosno da predajete mleko. Da, predajemo mleko i mleku i dnevno predamo oko 100 litara i cena je 33 dinara u ekstra klasi smo, ali nije neka cena, ali isplate su dobre, na vreme što se kaže. Dobro, znači 33 dinara cena, sa premijom dođe nekde oko 40 dinara. Oko 40 dinara, ali koliki su troškovi, nije to i neka cena kad se sve sabere. Sreća je da imate, dakle, predajete mleko izuzetnog, dakle, to je mleko u ekstra klasi, je li tako? Pa jeste, samo i to zahteva dosta truda i oko krava, higijene i mora non stop da se vodi računa, da se čisti non stop i svašta. Dobro, ali bar ste svoji na svom, što se kaže. Pa jeste, to mi je najvažnije. Rekao ste mi da obrađujete, odnosno imate 9 hektara zemlje, ali uzimate i zemlju po zakupu. Da, uzimo, imamo tako, nepunih 10 hektara imamo zemlje i 10 sigurno radimo. Tuđe zemlje pod kiriju, sejemo 5 hektara pšenice i 5 hektara kukuruza, baš smo juče završili sa setvom i... Ipak ste nekako u optimalnom roku i stigli da posete kukuruz, jel? Pa jesmo, kako je ovo vreme dozvolilo, bilo je i hladnijih dana, nije bilo... Prvo je bilo u stvari i suva zemlja, pa smo čekali kišu, posle je bilo dosta kiše i onda sad je dobro, čini se da će biti dobro. Zavisi od daljeg vremena kako će biti. I naravno, sve što proizvedete na vašoj zemlji, pretpostavljam da, kako se to kaže, proturite, dakle, kroz stočnu hranu, hranite vašu životinju. Pa sve, ništa ne prodajemo, što se kaže, samo za naše potrebe i sastavi. Nekad nešto dokupimo, što se... Kukuruza pred kraj tamo, inače kupujemo samo suncokret i soju i premikse, ostalo sve sami proizvodimo. I to je, dakle, dobra mešavina kako bi životinje vaše imale odlično hranivo i zato imaju mleko i daju mleko ekstra kvalitete. Pa jest, ne koristimo sad nešto neke premikse, pokazalo mi se da mi je tako i bolje mleko i ne znam, nije, mleko je... dobrog kvaliteta i daju u proseku 20 litara mleka na nivou štale proseka. I ja sam zadovoljan time. Gajite i svinje, rekli ste mi da ste neki dan bili na pijaci i boga mi sada su prasad, imaju zaista dobru cenu, oko 350, 320 dinara, je li tako? Pa da, ja sam juče prodao prasice, 30 komada sam imao i prodao sam po 320 dinara i zadovoljan sam cenom, ali... To je nesigurno, stalno se menja, varira cena na tržištu i nikad nije sigurna cena. Dobro, ali bitno je da čovjek ima šta da proda, da nešto odgaji pa da možda izađe na pijacu. Pa da, ne može se samo ni od stoke živeti. Imamo i
šljiva dosta i kupine i mora sve da se radi da bi se opstala, nema druge. Ozbiljni ste i u proizvodnji voća, rekli ste mi da se polako spremate da postavite, da izdate sušaru, je li tako, za šljivu? Pa da, spremamo sad, počinjemo radove za tu sušaru, za sušenje šljiva. Sad, da li će biti neke šljive ove godine, mraz je dosta oštetio stabla, rod, tako reći, ne zna se, ali moramo. Imamo 1200 stabla šljiva i nadamo se da će biti nešto. I Ivanov otac Slobodan Đuričić je mlad čovjek, 68. godište, tako? Dobro, to su lepe godine, sad može baš dosta da se potegne, tako? Može, sad tato treba iskoristiti dok može, posle mu je džaba. Posle on mora tati da pomaže. Tako je, verovatno. Evo, Slobodane, vi ste dugo radili u jednoj firmi u Valjevo, zašto neće, radili ste u Stefilu i pre 25 godina ste se vratili na vaše domaćinstvo. Ovo domaćinstvo zaista nikad nije ugašeno, ali ste nekako pre 25 godina krenuli krupnim koracima, ali malo po malo. Imali ste i problema sa bankarskim kreditima, nekako se iz čitave priče izlazi, ali 25 godina jednog žestokog rada kako bi se dovelo do ovog do sada kako jeste. Pa jest, tako je. Ja sam radio 9 godina u Stefilu. Kad je došlo vreme da ne mogu zaraditi za put, ja sam dao otkaz i vratio se tu na selo. Već sam se bio ženio, deca stigla, porodica se uvećavala. Što kaže, počeli smo, nismo od nule, domaćinstvo je bilo, ali počeli smo raditi, kupovati mašine, zemlju, jedno po jedno, da bi stigli do ovoga sa što imamo. A i ovo je tek neka sredina, otprilike rada ima još puno. Tako, ulaganja, ali sve je lakše sad, ima se o čem se radi, prilično mehanizacija, smo još neki sitnica da opremimo i tako, objekte još malo ako proširimo i ima gde da se radi, već je drugčije nek što je bilo nekad. Iz kredita smo tako isplivali, još malo sitno ostalo, što kaže koji svaki. Pre je bilo meni pokojni Cole Vesić bio žirant jedno, za jedan kredit, on i Gordana, Bog da mu dušu prosti što naj rekao, sad je, kaže, slobo teže naći žiranta nego ne zna šta, najtrežanija roba. Znači, ili su u kreditu ili su nekom žirantu, ali mahom su u kreditima svi. Pa smo tako i mi bili, uzmali smo. Vraćalo je se, nekad je se vraćalo zgodno, poslije došlo jedno vreme, ne može zaraditi samo za kredit. Tako da smo sad smanjili to i još sitno ostalo nešto, to je sad bezazleno kao i da nema i ja mislim više nam neće biti ni potrebno. Ali siguran se da je potrebno, ponovo biste uzeli bankarski kredit, jel? Ne verujem. Što možemo, odbajamo sad naših sredstava, pa sačkaj godinu, dve, malo smo mi to i požurili da bi to što pre opremili i sve, sad ćemo polako skupljati, pa kad kupiš, kad nikom ništa ne duguješ, onda je najbolje i tako. Kako se kaže, dug je zao drug, jel tako? Tako je. Malo moram pomenuti i starca i ta što imamo u inostranstvu i oni su nam dosta pomogli. Supruga spremila vreme i šta je i ona sezonski ode pa po mjesec dana pa donese što mi zaradimo možda za pola godine što ne more da ostane i tako. Dobro, ali recimo da je neku situaciju kako ste vi, da imate blisku familiju koja radi u inostranstvu, dakle ima neke pomoći sa te strane, razmišljao bi da napravi neku kuću u gradu i da u gradu traži sreću. Vi to niste učinili? Pa nismo učinili s jedne strane što smo mi, ja i supruga, što kaže, ostali mladi smo tu ovdje, stvorili porodicu, imam burazara koji se nije oženio, ali tu je s nama, majku još imam i dete mi je u Valju zapošljeno. Ovaj mali oženio se, oni deca hoću ovdje da se skućili se što kaže i hoću ovdje i znači moramo dalje ulagati. Pogotovo lepo je kada je puna kuća naroda. Tako je, što će sve ako nema naroda u kući. Ivan nam je rekao da eto, dosta pažnje obraća na govedarsku proizvodnju, na gajanje muznih krava. Dobro vam je mleko, ekstra klasa je, dakle sa premijom 40 dinara. Neko će reći može i bolje, može uvek bolje, neko će reći da je to dobra cena, ali nekako se ne orijentišete samo na tu proizvodnju. Imate dosta i pod voćem, i pod šljivom, i pod kupinom, evo gajite i svinje. Nekako kad se sve to u masi uzme, onda može nešto i da se izdvoji, da se zaradi.
Pa znaš kako, današnje ti je vreme da čovjek mora svaštari. Ja barem ne bi smeo da se baziram samo na jednu proizvodnju i to nikako. Ja ne preporučio nikome, a možda ljudi ima koji mogu da opstanu samo jedno da rade, ali nekim je Bog u pomoći ovo vreme. E dobro, Sloboda, neka dođem i ovdje do godine kod vas. Ova stara sušara, ali tako, sa lesama više neće postojati. Sklonit će se ovi čardaci i tu će nići jedna savremena sušara za šljivu. Pa hoće. Uzeli smo tu industrijsku sušaru, što kaže da radimo. Tu ćemo raditi jednu zgradu. Biće naduž ta industrijska sušara sa objektom za suvu šljivu i ispod će biti dole objekat za kazan i za kac, za rakiju, da imamo pčenje, da to ne bi se vukli, da hoćemo pčemo kad mi hoćemo, što kaže da i po lošom vremenu i da to ne bude napolju i da iskoristimo tu objekat i što budemo mogli da olakšamo da to bude što zgodnije sutra mladima kad, što kaže, se nađu i mlađi, pa ovi već i oni stasavaju, treba stignu i njini mlađi, pa nek ostane decina što zgodnije da obezbedimo što može. Pričao sam malo pre sa vašim sinom Ivanom i malo smo pomenuli voćarsku proizvodnju. Pomenuli smo šljivu, nije baš neka sjajna otkupna cena bila posljednjih godina, ali valjda postoje te neke oscilacije, neka bude loša, neka bude i dobra otkupna cena. Ne može čovjek mnogo u to da se uzda, mora da se radi. To je broj jedan. Raditi moraš sve, pa šta te snađe. Eto, prošle godine smo isto kupinu smo brali, juriš svoju, u svojoj kupinji ako juriš nadnicu zaradiš, kao da si otišao kod ne. Kod drugoga, bolje prođe berač kod drugog nego u svojem, ali aj sad nešto moramo raditi, pa šta upali da upali, tako ti je vreme i takav sistem i nema ništa zagarantovano. Kad bi nešto bilo samo zagarantovano, da kaže ovo će biti sad pretpostavka mleko 40 dinara naredni 20 godina ili 10, pa ti se preorijentiš, ako ti imaš račun da radiš, radi, a ako nemaš, isto i sa svinjama i sa svemo. Od je danas jedno, sutra drugo i jedno drugo da poklapa i ne može drugčije. Kod nas, a sada kako će biti, barem je kod mene tako. Kažu da se po deci najbolje vidi koliko je vremena prošlo. Mene su roditelji dovodili u Eurocam, a mi sada dovodimo našu Helenu. Kažu da vernost potrošača najbolje pokazuje koliko vrediš. Komšija, i danas se srećemo ovdje. Nego šta? Preko 20 godina kupujem svaki dan u Eurocam. Zato što su naša domaća trgovina. I zato što uvek ima neka akcija. I to baš ono što meni tog dana treba. Kako li samo pogode? Kažu da te najbolje poznaju oni koji ti se svakodnevno vraćaju. Meni je važno što ne moram da brinem o kvalitetu. Europrom to radi najbolje. Ne menjajte navike. Vaš Europrom. Nije važno koji je dan niti godišnje doba, dovoljno je samo spremnost na potpuno puštanje, a to vam pruža Omni centar u Valjevu koji sadržajima može ispuniti očekivanja i najprobranije klijentele. U novo otvorenom spa centru, jedinstvenom u zapadnoj Srbiji, ostvarit će se vaša očekivanja. Potpuna relaksacija u spa centru Omni centra pruža sve, od slane sobe, saune, masaže i korištenja lekovitog blata koje dolazi iz banje Vrujci. Vodom iz ove banje pune se i bazen spa centra i najsavremeniji džakuzi. Stručno i ljubazno osoblje uputit će vas u sve tajne korištenja spa centra i masaže. Uz to, Omni centar nudi niz sportsko-rekreativnih sadržaja, salu za stoni tenis, mini fudbal, puglanu, bilijar, sportsku dvoranu, pogodu za sve sportove, teretanu opremljenu najsavremenijim stravama. U Omni centru je smešteno 35 soba i dva luksuzna apartmana sa ukupno 110 ležaja.
Dobro poznato gostoprimstvo, ljubazni domaćin omni centra i odlična hrana učinit će i vaše proslave nezaboravnim, a opcija razdvajanja sala sa potpunom zvučnom izolacijom omogućuje i nesmetano održavanje seminara, savjetovanja, okruglih stolova, panela. Sve informacije i rezervacije na telefon 014 225 090. Središte vašeg uživanja, Omni centar Valjevo, Knez Mihajlova 88. Fabrika stočne hrane Unip Valjevo. Proizvodnja potpunih i dopunskih smeša za ishranu domaćih životinja. Prodaja premiksa. Najbolje za vaše domaće životinje. Tradicija proizvodnje stočne hrane duga preko 40 godina. Proizvodnje i distribucija Fabrika stočne hrane Unip Valjevo. Ulica Vladike Nikolaja 60, 14.000 Valjevo. Telefoni 014 221 955 i 227 161. Briga za ishranu životinja, briga je za zdravlje ljudi. Prodavnice u krugu fabrike, prodaja smeša i premiksa za ishranu domaćih životinja. Prodaja jednodnevnih pilića za tov, upis svakog radnog dana, isporuka četvrtkom. Potražite nas na staroj adresi Vladike Nikolaja 60, novo naselje Valjevo, telefon 014 31 00163, Fabrika stočne hrane Unip Valjevo. U domaćinstvu Mila Obradovića već po 10. put, dakle 10. godina, održava jedna odlična manifestacija koja zove Dani lekovitog bilja. S obzirom da je ovo zaista sve tako dobro osmišljeno, malo i čudi što nema dovoljno ljudi, a evo najviše ih iz Beograda, najmanje baš Valjevaca. Možda zato što smo blizu izvora pa znamo kako sve to izgleda i mnogo ne obraćamo pažnju na to, ali oni ljudi koji žive do 100 km odavde i nešto duže, uvek dođu i zaista uživaju. Lep je dan za razliku od prošle godine kada je ovdje bio pravi pljusak i pravi potok. Ove danas zaista lepo, a ono o čemu se najviše pričalo i što jeste dakle centralna tema same manifestacije jeste šipurak. O rasprostranjenosti ove biljke, o kvalitetima, o načinima pripreme, šta se može od šipurka da se pripremi, pričali su ljudi koji su stručni za to i naravno bilo je dosta posmatrača. Potom se polako kreće u obilazak terena, prikuplja se lekovito bilje, a nakon toga svi koji su išli po lekovito bilje doneće ga ovdje upravo u domaćinstvo Mila Obradovića u Podbukovima i tu će se raditi takozvana determinacija. Onaj ko donese najviše raznovrsnog, zanimljivog i zdravog lekovitog bilja dobit će i zanimljive nagrade. Pa hajde da krenemo redom. 1, 2, 3. Kažu da svaka biljka može biti i lek i otrov, ali kada je šipurak u pitanju, ja nešto ne znam da je otrovan i da može da nanese probleme. Upravo pričamo o tome šta je to što šipurak kao biljka nosi, a zove se zdravlje. Tako je, šipurak kao biljka jedna od retkih koja sadrži veoma visoke količine vitamina C kao supstance izuzetno lekovite, koja danas nalazi sve širu primjenu u savremenoj medicini, ne samo u narodnoj medicini, jer konačno smo spoznali da se moramo vratiti izvorima, korenima prirode, jer logika je vrlo prosta. Uzroci bolesti nalaze se u prirodi se nalazi lekovi koje samo ih mi manje ili više znamo, odnosno ne znamo. Kad je sam šipurak u pitanju, ili čiji je latinski naziv Rosa canina, biljka koja je izuzetno plemenita, koja se može koristiti u više oblasti, kako od oblasti jačanja imunog sistema, što ćemo kasnije moći da vidimo i čujemo, tako i u oblasti, tako i kada su u pitanju infektivne bolesti, tako i u pitanju kada su neke psihijatrijske bolesti u pitanju. Prema tome, spektar primjene šipurka je širok. Pokušat ćemo danas malo da ga približimo širokim narodnim masama, ukažemo na neke od tematika, jer koliko god da je vitamin C, koji je osnovni sastojak šipurka, kao hidrosolubilan vitamin, bio poznat po tome da u organizmu ne može da napravi hipervitaminozu, odnosno visoku koncentraciju, posljednje studije su pokazale da uzimanje vitamina C u dozama koje prevazilaze 1 gram dnevno mogu da dovedu do stvaranja kamenca u bubrezima, tako da se o tome mora voditi računa prilikom njegove primjene.
Da li je samo vitamin C to što šipurak kao jednu fenomenalnu biljku ističe? Vitamin C kao supstanca koja je u najvećoj meri zastupljena u šipurku. Šipurak pored vitamina C sadrži i vitamin B12, sadrži oligoelemente, sadrži supstance koje u svakom slučaju mogu da pomognu jačanju imunog sistema organizma i to je prvenstveno osvrt u kome šipurak može da doprinese poboljšanju zdravlja. Poslednjih godina, da kažem, deceniju može biti nešto duže, mnogi su se angažovali tako što na neki način kultivišu i gaje šipurak. I to je, rekao bih, i čak i dobar posao. To jeste dobar posao, polako prelazi u onu dimenziju unosnog biznisa, ali moramo imati u vidu da sve ono što je izvorno iz prirode je, kad aktivna supstanca u pitanju, najkorisnije po čoveka. Prema tome, bojim se da će sa nekom dužom primjenom, sa kultivacijom, ići se na to da se dobije što veća količina vitamina C iz šipurka, da ćemo izgubiti one druge komponente, one oligoelemente koje izvorni šipurak u prirodi ima. Šipurak može da se koristi na razne načine. Poznati, najpoznatiji, ajde da kažemo, čaj od šipurka, potom razne prerađevine, pre svega marmelade. Ljudi ga, pogotovo zimi kada prolaze, kada on zadrži nešto što valja i ostane, mogu da ga jedu, da tako kažemo, i u svežem stanju. Tako je, prilikom prerade šipurka upravo se mora voditi računa o vitaminu C koji je termolabilan, tako da svaka obrada šipurka, bilo da se radi o čaju, bilo da se radi o različitim vrstama pekmeza, mermelada, mora podrazumevati što niže temperature obrade kako bi se sačuvala veća količina vitamina C. Da nema čoveka, a da ne zna čemu se najčešće šipak koristi. To su čajevi i marmelade, ali pretpostavljam da ova zanimljiva i interesantna biljka ima mnogo širu primjenu u ishrani. Šipurak, odnosno plod divlje ruže, se može koristiti za raznovrsne specijalitete koji imaju jako prijatan ukus, a pored toga su i jako cenjeni zbog svog velikog izvora vitamina C. Osim čaja i marmelade koji su kod nas već odavno se proizvode i prave u svakom domaćinstvu, koristi se za proizvodnju šipkovog vina ili recimo likera i sirćeta od šipka ili specijaliteta čak poput švedske supe od šipka koja je specijalitet i koja se služi kao dezert. Takođe, koristi se za proizvodnju sokova koji se takođe u domaćinstvu prave i piju tokom čitave zime. I recimo sastojak je kokte. To malo njih zna, plod divlje ruže je upravo sastojak kokte. Piće naše mladosti, jel tako? Piće naše mladosti, tako je. Šipkov med, izuzetan specijalitet ukoliko se košnice postave u blizini plantaža, pošto je uzgoj šipka malo veći nego što je ikada bio, veći nego što je ikada bio, inače to samo onikla biljka. To je otprilike to što se može proizvesti, osim čaja, naravno, i marmelade. Koliko se inače koristi šipak u ishrani, pa makar to bilo u čaju i makar to bilo u marmelada? Koristi se u domaćinstvima, da, ali mislim da bi mogao na jedan izuzetno lak način da se koristi u mnogo većoj meri, prvo zbog svog kvaliteta i svog sastava. Ono što je takođe važno, treba ljudima ukazati na to kada se šipak bere. Ne može se brati uvek i preko cijele godine. Naravno, da, to sam zaboravila i na predavanju da kažem. Šipak se bere tokom septembra i početkom oktobra i beru se plodovi dok su tvrdi. Ne čeka se da omekane, recimo od onih prvih jesenjih mrazeva. Vrlo je bitno zbog toga što je koncentracija vitamina C upravo tada najveća i zbog da bi zadržao onu svoju lepu narandžastu do crvenu boju. Znači, bere se dok je još tvrd i malo je komplikovan postupak njegovog čišćenja, jer sam plod šipka sadrži ta jako tvrda semena, to je zbirna orašica, koja su okružena gustim dlačicama belim, koje mogu da iritiraju i kožu i grlo, zato se oni ne jede u svežem stanju, nego se kuva. A sreća je što se vitamin C ne gubi tokom kuvanja kad je šipurak u pitanju.
Evo, Boriste, vi niste prvi put ovdje u Podbukovima u domaćinstvu Mila Obradovića, ali ste prvi put na ovoj manifestaciji, tako? Jeste, jeste. Zadovoljstvo mi je da učestvujem na ovoj manifestaciji. Porodicu Obradović već godinama posećujem, prvenstveno kada idemo kanjonom Crne reke. Mi idemo lakšom varijantom, spuštajući se sa Vidikovca Ljuti krš, nizvodno niz Crnu reku, i nakon nekih oko 8 sati laganog hoda sa sve kupanjem, obično tradicionalno se spuštamo kanjonom posljednjeg vikenda mjeseca jula svake godine, završavamo u toplom porodičnom okruženju Obradovića. Volite Crnu reku? Pa malo je reći volim, obožavam. Crna reka je nešto što me ispunjava, Crna reka nešto što se rado vraćam, i prosto žao mi je samo što jednom godišnje dolazim, volio bih češće da dolazim, ali obaveze, klubske obaveze prema akcijama koje su u to doba godine veoma atraktivne, ne dozvoljavaju da češće dolazim i da više ponavljam. Dakle, volite da dođete ovdje, ali gdje planinari iz kluba Avanturista iz Beograda još idu, šta obilaze? Planinari iz kluba Planinara Avanturista iz Beograda su aktivni svakog vikenda. Idemo širom naše lepe zemlje, Republike Srbije, a također i u susjedne države kao što su Republika Rumunija, Bugarska. Obilazimo nacionalne parkove, parkove prirode. A ima li podmatka, ima li ljudi koji su, mladih ljudi koji su zainteresovani da se uključe i u vaš klub, dakle u klub čiji ste vi član, koliko su zainteresovani da, eto, da pratite, da tako kažemo, zdrave trendove? Sa velikim zadovoljstvom ističem da imamo i dva člana, aktivna naša dva člana iz Valjeva. Imamo jako dobru saradnju sa valjevskim planinarskim klubovima. Izuzetno sam zahvalan na toj i toploj dobrodošlici valjevskih društava, prvenstveno Magleš, tu i Povlen. Znači, dva divna društva sa divnim ljudima koji ih vode. Imamo saradnju kad idemo i kanjonom reke Zabave i Zabavice. Najdemo kad idemo na Magleš, i u ostalom celo Valjevo i okolina toliko toga nudi i toliko pruža da jedna cijela godina je mala da bi se sve obišlo iz vikenda u vikend. Borise, koliko poznajete bilje, koliko poznajete lekovito bilje? Pa sticam okolnosti od ranog detinjstva uz oca koji je strastveni ljubitelj gljivarstva i branja lekovitog bilja. Upućen sam u tu problematiku i materiju i ne bih da se nešto hvalim, poprilično toga znam, ali nikada nije znanja na odmet i radujem se novim saznanjima. Ovakva manifestacija na kojoj se danas nalazimo, i sa zadovoljstvom sam doveo veliki broj članova kluba, će nam pružiti ne samo inspiraciju za dalje istraživanje u oblasti branja lekovitog bilja, nego i saznavanja za praktičnu primjenu, i zato smo ovdje. Ja sam Kosana Grčić, profesor biologije, dolazim iz Lajkovca i predajem biologiju u osnovnoj školi Mile Dubljević u Lajkovcu, i danas sam došla da podržim ovu manifestaciju lekovitog bilja i dovela sam svoje učenike. Naime, ja hoću da pokažem da se predmet biologije ne uči samo u učionici, nego se mnogo više uči u prirodi. I htjeli smo na neki način danas da podržimo ne samo manifestaciju lekovitog bilja, nego da istaknemo značaj čitavog fonda naših biljaka i očuvanja naših biljnog fonda, a da istaknemo i značaj, kao što ste čuli malo pre od naših, da kažem, velikih poznavaoca, značaja biljaka, to je da se biljke koriste, znači, u ishrani, u lečenju, u kozmetici, da imaju opštu i veliku primjenu. I evo, danas ćemo se družiti u prirodi i nadam se da ćemo mi svi odavde kad odemo poneti jedan tako dobar i lep utisak da ćemo dogodine ovu manifestaciju mnogo više masoviti. Gde god se okrenete, tu je bilje, tu je lepo cveće, to, dakle, onaj ko malo poznaje može da otvori jedan nepregledan svet. Pa evo, priroda nam poručuje, družimo se više sa njom i svakako da ćemo imati koristi. Ne postoji na planeti Zemlja biljka koja je otrovna i biljka koja ne treba da se upotrebljava. Pa čak i te koje spadaju u grupu otrovnica, one imaju svoj veliki značaj.
Rekao bih da šetnja nije bila toliko naporna i verujem ni branje lekovitog bilja, ali evo, Goran Goloskoković iz Valjeva, ko dahle će biti, prepoznao i nabrao 49 vrsta lekovitog biljaka i to vas sada ove godine, 10. jubilarne, kod Mila Obradovića u Podbukovima svrstava na prvo mesto kao najboljeg poznavaoca, a ono što je meni također zanimljivo jeste to da ste vi na neki način, ne na neki način, već samouk, je li tako? Jesam. Ja se već bavim nekoliko godina proučavanjem, znači samostalno, čisto iz hobija i često planinarim i ujedno, znači, tražim retko lekovito bilje. Tako da sam dosta toga naučio i znam i koje je ugroženo biljke i koje ne treba, recimo, brati. Evo, recimo, tamo naišao sam na šašu koja je vrlo retka i ugrožena u Srbiji. Baš pored Crne reke, nju nisam dirao. Ima još njih. Tako, vrlo interesantni biljak. Raspolaže naš čaj, mislim, je samo naš čaj zaista jednim zanimljivim šarom lekovitog i svakog drugog bilja. Neverovatno. Znači, ja sam se kretao od Divčibara pa sve do Sokolske planine. Znači, uključuje Povlen, Jablanik, Medvednik. Ove godine planiram izlet na Bobiju i na Gvozdačka Brela. Znači, Gvozdac, taj deo, i baš me zanima šta će tamo otkriti. Nešto novo. Ima li nešto što ste ovako, što je vas zaintrigiralo da proučavate i da vidite koje to bilje, šta i kako? Ima. Recimo, ja već dugo se bavim, recimo, spremanjem čajeva za kućne potrebe. Znači, tu je i kamilica, tu je, recimo, čaj hajdučice, razne čaje. Znači, jednostavno, otkriješ s vremenom vrlo lekovite biljke, recimo. Neverovatno. Što je ono što vama prija i jeste pravili neke, da tako kažemo, što je sada popularno da se govori, mikseve? Pravio sam tinkture, znači u alkoholu. Znači, domaći alkohol, znači prepečenica, koja je jača, negde blizu oko 70%, tako da je to otprilike najbolja proporcija. Mada kad tinkturu praviš, možeš praviti i sa destilovanom vodom i 100% alkoholom, miks tog dvoja. Da li postoji nešto što je dobitna kombinacija za opšti tonus, za opšte zdravlje? Ima, recimo. Ja bih preporučio svima matičnjak. Ima ga i vrlo je lekovit. Recimo, u današnje vreme stresa, idealan recept matičnjak, čaj od matičnjaka ili tinktura od matičnjaka. To bih preporučio svakome, znači za nerve i za dobro raspoloženje i plus je dobro za srčani rad srčanog mišića i za mozak, znači intelektualni rad također. A da li biste preporučili svima da dođu na ovakve manifestacije, da se upoznaju? Svima. Ja bih volio već sljedeće godine da nas bude više nego duplo. Tako da poručujem svima da dođu i koji će doći prvi put i koji su do sada dolazili. Punih 10 godina u domaćinstvo Mila Obradovića dolaze ljudi koji vole lekovito bilje, pokušavaju nešto i da nauče o lekovitom bilju, ali i oni koji dobro poznaju lekovito bilje. Evo, Mila, ono što sam čuo od ljudi, ali ne od vas, da je prošle godine samo kroz vaše domaćinstvo prošlo negdje preko 1000 ljudi, što znači da ima oni koji vole prirodu, koji vole lekovito bilje i koji se interesuju za seoski turizam. Naravno, spoj prirode i čovjeka je uvek pravi spoj, a pokušavamo da ljude dovedemo u prirodu, onda kad dođu vrlo lako se prilagode i zavole prirodu. Pogotovo to treba raditi za mlađu populaciju, znači deca ili ljudi koji već osjete neku zasićenost grada, jer čovjek se vrlo brzo prilagodi prirodi, a teško se prilagodi nekim uslovima koji su atipični za čovjeka. Znači,
Svake godine se povećava broj iz prostog razloga zato što su ljudi opterećeni stresom, životom, zbivanjima koje se dešavaju i onda jednostavno neki ventil koji je prirodni, oni ga pobegnu u prirodu da se opuste, odmore i sve ostalo. Ono što je meni također interesantno jeste da je ovdje najmanje ljudi iz Valjeva, nekako su svi došli iz prestonice u Podbukovo. Pa upravo to, pošto ljudi teško prepoznaju ono što im je blizu. Znaju za to pa neka. A oni ljudi koji vide nešto onako, onda dođu da osjeti to spojme i onda se prime na to. Šta je to što vi ljudima koji dođu u vaše doma, ovo lepo, vaše domaćinstvo, da ne pričamo o ovoj manifestaciji Dani lekovitog bilja, nudite i šta je ono što oni mogu da vide, da nauče i u čemu mogu da uživaju? Pa prvo otvoreno srce, zatim ovdje Podbukovi su jedan spoj prirode, zatim samo okruženje diktira da je to jedna prijatna sredina, blizina Divčibara, zatim reke koje protiču tu, zatim flora i fauna, znači reka ima neke ribe koje, pa, recimo pastrmke i klena, zatim ima dosta lekovitog bilja i ljudi vole da steknu neko novo znanje. Znači, da li je to, ali da je to izvorno onako dokumentovano na licu mesta. Znači, ako ubere biljku, on nje ukuva čaj. Ona uprenese od čega je lekovita, onda zatim ostalo samo nikolo bilje, gljive. Znači, ima dosta priče koje možda se prenese i da se ljudima pokaže. Nekada je seoski turizam i bavljenje ovim poslom bilo prepoznato kao mesto i kao način da se dođe u prirodu, ali u svakom slučaju da se pomogne domaćinu tako što će eventualno da se kupi seno, da se radi, toga više nema. Pa nije, može primjerno da se pokaže kako čovjeku, iluzorno je da dođe neko iz grada da kupi ceo dan seno ili bere malinu. Ali on to oproba sebe u nekom poslu, tako da je to onako spoj jednostavno okušanje nekog posla. Ko se vatre ne ogreje, taj se rakije ne napije. Tako je uvijek bilo. Evo, polako je krenula jesen, jedan od najlepših, ako možemo da kažemo, ali iz najzanimljivijih poslova svakako jeste sedenje pored ove vesele mašine, kako ljudi vole da kažu. Peče se rakija uveliko. Sada se radi na tome da se prvo ispeče ona blaga rakija, potom na kraju, i može to čak i da se radi negdje u januaru, u aprilu, čak i u martu, onda rakija ide u prepek. Evo nas ovdje u selu Mionici, skupilo se jedno zanimljivo društvo, pa kako će biti zanimljivo i veselo, nego oko, kako već rekoh, vesele mašine, polako već rakija ide, ima dosta šljive, Bogu hvala, rodila je fino u našem kraju. Mnogi poljoprivredni proizvođači voćari su rešili, baš zbog toga što je šljiva imala odličnu cenu, da ne peku rakiju, ali ima onih, poput našeg domaćina Vladimira Kostića, koji su potpuno posvećeni proizvodnji odlične i to prave, čiste rakije, bez šećera, bez bilo kakvih primesa. Tu su svakako i momci, i ljudi, ovdje komšije, rođaci koji su došli da pomognu što da se ispeče dobra rakija, a uz svaku rakiju mora ići i dobro meze, ne može čista rakija. Pa da vidimo kako sve to ovdje izgleda. Evo, Vlado, veselo društvo, vesela mašina, kako rekoh, izlazi dobra rakija, tako? Jeste, hvala Bogu, rakija je dobra, plodovi su ove godine bili odlični, nije bilo kiše, malo je suša uticala na
na oskudnost vode u plodovima, ali je kvalitet dobar i suva materija i nadamo se da će rakija biti vrlo dobrog kvaliteta. Pošto smo mi, bavimo se proizvodnjom i prodajom, ali i konzumiranjem tih alkoholnih pića, tako da se sa svih strana nadamo dobrom kvalitetu rakije i tako. Evo, koliko ćete ove godine lampeka da ispečete, ove meke? Pa ove meke smo skupili smo negdje oko 200-220 lampeka i to ćemo u ime Boga ispeći sve uz pomoć ovih drugara i prijatelja i tako do tako negdje pozne jeseni bi trebalo i prepek taj da završimo tu takozvanu ljutu rakiju i da je spakujemo u burad hrastovu i posle toga kreće malo opuštanje, znate, tad već kreću slave i ovi naši običaji svadbe, tako kreće period posle odmora i tako. Evo, mnoge vaše kolege, poljoprivredni proizvođači koji imaju dosta šljiva, imate 2 hektara po šljivom, je tako? Da. Rešili su da se ne posvete mnogo pečenju rakije, već upravo zbog toga što je šljiva imala, sveža šljiva imala odličnu otkupnu cenu, da bar 2/3 svojih količina prodaju presnom, a ostalo šta ostane za rakiju. Vi tako ne radite. Pa dobro, jeste. Ljudi se rukovode malo ekonomskim tim momentom. Ja sam se odlučio još pre par godina za proizvodnju rakije, da na to bacim akcenat i onda ne mogu razmišljati kratkotrajno tako od godine do godine. Znači odreću se trenutno neke ekonomske dobiti, ali se nadam na duge staze da ću sa prodajom rakije kompenzovati taj gubitak ili šta već, ali ljubav je u pitanju prema toj rakiji, tako da koja je veća ljubav i prema novcu. Ako kažemo da nismo probali ovu rakiju, slagali bismo svakako. Ovo je rakija od prošle godine, od kada je rakija? To je rakija od pretprošle godine. Pa ako bude prepečenica ove godine, kao što je ova od pretprošle godine, siguran sam da greške neće biti. Pa ja se nadam i čak sam ubeđen. Dobro. A kako sada napraviti ovako jednu dobru rakiju, a da ne bude greške? Da li postoji neka tajna? Svi kažu da je pečenje rakije jednostavno, drugi filozofiraju i kažu da je to ne znam kako težak proces, da treba dodati ovo, treba dodati ono. Kako vi radite na tradicionalan način, je li nešto ste nešto promenili? Video sam ono što je promenjeno, što zapravo nisam nikad video. Tu jedna šljivova grančica ide. Da, da. Da, to je od dede, tako deda je tako radio, to je ostalo što se tiče toga. Postoje dve stvari, znači jedan je u tom što svi znaju kvalitetu plodova šljive, načinu pečenja, da bude čista šljiva, sudovi, da se to peče polako i sve održava kako treba taj proces tehnološke proizvodnje, to je jedna, da nije ni tajna, nego recept. A druga je tajna u tog kvaliteta rakije u količini uloženih emocija u taj proces proizvodnje koje daju poseban šmek i začin toj rakiji. Tako da, kad ste sve ovo pomenuli, nije baš neka komplikacija. I ja gajem određene emocije prema ovako jednoj zaista lepoj kapljici, ali sumnjam da bih uspeo da napravim rakiju kao ste vi. Samo dovoljno ljubav i sve može da uspe. Pa makar si zaljubili. Makar si zaljubili večno rakiju, ali dobro. Ima jedna zanimljiva ljubavna pesma posvećena rakiji koja kaže: rakijice, rako, ja te volim jako, a ti mene rako u jendek polako. Jeste. Uvijek moje, vidjeli se i štaku nosi zbog te pesme i tako. Da, tako, zbog jendeka. Da. Pričat ćemo malo i s Ujakom. Naravno, ovdje ima zaista puno zanimljivih ljudi koji su se okupili oko ove vesele mašine. Pa evo, sada već ovaj jedan kazan je polako otišao, tako sprema se sa sljedeću turu. Ono što ste pomenuli jeste stvarno onaj ko hoće i ko treba i ko misli da treba da ispeče i da hoće da ispeče dobru rakiju, mora da zna da sudovi moraju biti besprekorno čisti. Da, jeste. To je jedan od uslova i čisti sudovi, šljiva, znači da ne bude buđave trule, da ne bude lišća, trave i tako non stop da se vodi računa o higijeni lampeka i sudova i tako. Neobično mi je što ste vi ove godine, ne znam da li ste radili tako i ranijih godina, čačanska rodna je u pitanju, ali je i čačanska lepotica. Ona je više konzumna. Međutim, kako ste mi rekli, malo čas ona ima odličan sastav šećera i može dobro da prođe i da da rakiju odličnu kvalitetu. Da, to je neko moje lično iskustvo, a i savjet ovih stručnjaka iz Valjeva i tako s kojima sarađujem, da čačanska lepotica kad je zrela i dovoljnu količinu šećera daje odličnu rakiju.
E dobro, sada vas pitam, kad ide ovolike, kad ove ovolike količine šljive idu u rakiju, ostane li bar šta za žene da spreme nekog pekmeza? Pa ako zakasne i nisu dovoljno budne, često ostanu bez pekmeza. Znači mora prvo one da uzmu šta i treba da... Ako stignu, da. Trka je. Dobro, ja vam želim da vi u ovoj vašoj trci pobedite, siguran sam i da hoćete. Nastavite vaš posao pa ćemo malo da pričamo i sa vašim rođacima i komšijama da vidimo kako oni to ovde pomažu, odmažu ili gledaju da i oni unesu neku emociju u ovo što se sada radi. Naravno, naravno, dobro, hvala, naravno. Izvolite. Da skinem je, da? Skinem, spogledam. Kde to bylo? Pokud na, tu je Ujak Jovica Kandić, zadužen je i za rakiju, za probanje rakije, da. Ali i za ovo i za što ovde tako lepo miriše. Pa ja sam radio to 20 godina kod moga rođaka, pokojnog Milana Šljape, predsednika opštine Mionica. U njegovoj kapani sam radio sam i po Mionicama, a radio sam po svim selima ovde. Tako da sam ja upoznat sa ovime. Pa meni čini da je ovo malo izgorelo. Pogledajte, snimite da li je izgorelo. Ovo, ja mislim kao da je limun. Malo možda i jače od limuna. Dobro, nije bar kisela kao limun. Ne možda bude kisela. Pa dobro, Jovice Kandiću, kako se slaže ljuta vladina i ovaj vaš rad ovde, to se zove pečenje? Pa da, pečenje se slaže super, a i ljuta rakija se super. I to da vam kažem. Može li jedno bez drugog? Pa ne može baš jedno bez drugoga, ali posle ovoga može špicer ili pivo ko šta pije. A niste mi rekli kako ste se to spotakli kad ste izlazili iz kafane pa ste završili, Bogu hvala, u Banjoj Koviljači i vratili se iz Banjoj. Normalno, pa okljeno srce. Da vas nije i jagnje ovo spotaklo? Nije jagnje, ali malo rakija. Nije baš mnogo, ali je tu negde, ali nisam pa tako bio pijan. Ali okljivno se, šta ću? Dešavaju se stvari. Pa deče, pukla mi botna kosti i sve je okej. Zato sam zadovoljan i pozdravljam doktora Milića Kovačevića i Sašu Bukićevića i ja. Lako će me, ja ću njih pozdraviti, nije problem u tome. Nego dobro, možete li šta osim ovoga, da li pomognete vašem rođaku ili osim, ili pomažete? Ne, ne, ja dođem, uvek sedim, uložim lampek, oni meni pripremaju drva. Ja ubacujem u lapek. I oni nagrađivaju, moj sestrić vlada, imam svoje drugare. Tu sam ja, ja ubacujem drva u lampek i ložimo i pijuckamo. Ima meze tu uvek, tu je sad, svako veče meze ima, svega ima. Znači jedno pravo uživanje? Ali totalno pravo uživanje. Dobro, hajde vidjet ćemo kako će to uživanje biti kad se posle ovo, ova lepa životinja. Pa to ćete vidjeti vi. Pa ba, da ćemo vidjeti, ne znam. Normalno. Ajde, nastavite i vi vaš posao. Dobro je. Dajmo ovako. Dobar. Gorni ga. Samo zatvori, ne, ako kriva ne nema ništa. Otvori, to je za 15 minuta vađe. Ima dosta ljudi koji pomažu, ali ima i onih koji svojim stručnim okom gledaju kako se čita posao odvija. Slobodan Tešić je dugogodišnji ugostitelj, sada već u penziji. Pa evo, Slobodane, nije vam prvi put ovde da ste kod Vlade Kostića? Pa ne, meni nije prvi put zato što je on moj sestrić, ja sam njemu ujak rođeni. Međutim, ja sam se time bavio dok sam bio malo mlađi, imam i sad malo voćnjaka, ali to je sve malo. Ali ovo što on radi, to je neki veliki posao. Mnogo ima on šljiva, on ima nekde oko 1000 stabala. To je velika stvar, mnogo treba radnika,
treba raditi, ali izdržao je mlad je, verovatno mu to prija i najverovatnije da mu to odgovara. Kak vam prija ova rakica? Rakica je odlična, ja sam vam rekao da nema ništa bolje od domaće rakije, to je čista rakija domaća koja ne organizam ne šteti, samo u normalnim, normalnim količinama, ne može se piti šta ja znam litar dva, ali možda se popije na primjer 2-3 deci, pa se jede, pa ide se dalje i tako. Evo, Vladimir uvek ovako okupi veliki broj svojih rođaka, prijatelja kada se peče rakija, je li tako? Uvek. I uvek mora da se malo zamezi, ne može se rakija piti. Uvek, nikad. Ja kad god sam došao, uvek je bilo tu meze, ili paradajza siraka i maka, ili nešto kuvaju i tako da nikad se ne pije rakija na, mislim, bez nekog mezeta ili šta ja znam da se nešto ne pojede. Ali. Vi to svakako odlično znate, pošto je to već rekao sam da ste ceo život proveli ceo u kafani, ili tako? Da, da. Pa ne, pa tako i dobro. Mislim da vam kažem, druga su vremena sad to kad sam ja nekad bio u selu, ali ja sam malo bio u selu i dok sam se ja bavio time, mada se i sad bavim, to onda se nije imalo šta da se mezi, da se jede. Međutim, izvadi se turšija, paprike i tako nešto. A uvek se nađe u selu. Da, uvek se nešto nađe, inače sad je nešto sasvim drugačije. Sad oni jedu meso i piju rakiju. Primera radi, dok sam ja bio seljaci, dok su bili oni stari, očevi naši, dedovi, oni su pili rakiju, ali dok piju rakiju, oni ne jedu ništa. Šta je bolje? To je tako bilo, ali sam brzo i napio, a ovi sad drugačije, njima je bolje nego nama. I sve ide brže kad je lepo društvo i kad je dobro društvo i sve nekako ide. A drugačije se podnosi, sve se podnosi drugačije. Šta mi mislite da je on sam da ispeče 300 lampeka ili 300 kazana, kako se kaže, ove rakije, to je 3000 litara, 3 vagona litara ili šta ja znam. Ali kad ima društvo, onda je drugačije to ide, sve se drugačije prolazi, tako da se završava posao. Najteži i najvažniji poslovi, bar kada je voćarska proizvodnja u pitanju, privode se kraju. Već su pune kace šljiva za pečenje rakije, lampeci potpaljani i polako se čeka da iz slavine poteče ono što su još stari Rimljani zvali aqua vita ili voda života, a mi jednostavno rakija, šljivovica, mučenica. Zašto mučenica ne znamo, jer umerenim količinama ova zlatna kapljica, baš onakva kakvu proizvodi naš domaćin Vladimir Kostić, ne može da muči, već samo da obraduje sve one koji znaju kako se iz modrog ploda dobije mirisni nektar koji nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Pratili ste Plodove televizije Valjevo Plus. Vidimo se za 7 dana u isto vreme na isto mesto. Hvala na pažnji i svako dobro.